Kolar je vrlo dobar dečko, odličan, je dobar, odličan. Kad Niku vetojim kuće, vidiš? Vidim, ogromna kuća. Da, ja garantujem da voli da ja na istu, ali u nje mama nije htjela da se oda dođe ovako lijepo. Sad se njihovi najveći neprijatelj pojavili kao prijatelj Dejanove. Prvo njegov brat. Da Allah daje djecu kome hoće, kome neće dat, ne može nikoga napraviti. Dejan pređe preko toga. Dobro. Dejan, onda sam i ja za to. Otac mu je dolazio. I uvijek dolazi, i neki dan mi je bio. Pa ne znam ja šta on misli, on misli i on da je, da se moguće, da se pomire. Šta ja znam. Kuća je na meni. Dobro. Vodi se, taj plac se vodio i tu je kuća napravljena. Ja na Dejana prepisujem kuću. S Miletom, evo nas, znači Gornji Šepak. Gornji Šepak. Od kad ste ovdje, kad ste se vratili? 2001. godine. Bili u Austriji? U Austriji. Pa kako je kad pogledaš, navikli ste znači na Austriju, na onaj život zaradili i došli ovo našo u Bosnu? Nešto malo zaradili, slabo. Slabo? Slabo, mladost, ludost bila, znaš, i tamo je se živilo. Dobro. U Austriji. U kojem gradu se bilo? Beč. Beč. Beč sam bilo 20 godina, jah Beč. Ali rodna gruda vas povuka? Pa ovdje smo se ja i jedan stari brat vratili. Ima nas pet braći bilo, sad skoro nam je jedan umro prije 5 mjeseci, godinu. Prošla je godina, da. I onda smo dvojica ovdje. A onaj, recite mi ovo. Ovdje ste napravili, ste dalili kuću. Dejan, evo ja sam obišao ovdje, svi hvali Dejana. Vi ste njega primili kao svoje dijete. Slušaj, Dejan je ovdje, pa ne mere biti bolje primljen od ljudi. I Dejan je vrlo dobar dečko, odličan, nije dobar, odličan. Slušao je sve, nije nikoga uvrijedio, nikad nikoga, eto im kuće, vidiš? Vidim, ogromna kuća. Dobra kuća. Kaže ona da će zapaliti. Ma dobro, to ona kaže. Ja. Nije ona to, ne misli. Na strojstvu, ne misli ona tako. I ona, ja garantujem da voli da ja na istu, ali šta je se desilo tu, ne znam. Dobro. Otišli su najbolje u redu, ispratili smo ih kako treba. Znači vidi, vi kad ste otišli niste uopšte pomislili da će se ovo desiti? Ma nikako, pa nema šanse, rekli mi da moj skira sve će biti u redu, savjeto kako. Kako da, jes se ponašao? Pa da se ponašaju, sve je najbolje u redu. Znači vidi šta je se desilo. To je malo i produkcija i ovi i oni i svi su... A kažu li, vidi, neko kaže, sada ja to onako morao sam se dobro, dobro pripremiti za utakmicu. Kaže da je mama kriva za neke stvari. Pa dobro, mama, ona je s mamom bila više nego sa mnom, normalno. Dobro. I mama je utrpala tamo u parovi i ovo, ono. Ja nisam ni znao, nisu bila, ona je bila u Tuzli, ja sam ovdje se vratio. U nje mama nije htjela da se oda dođe ovako lijepo. Ma ja, mama, mi ona je ostala, ja. Jeste u gradu, ja jel sam... patite vi za mamu? Ne. Ne, ništa, nije hladan ko špic. Patio sam. Dobro, znam da sam, čuo sam te utkoši. Prošli. Prošlo je to, pa i ovo sad isto će da prođe, ja mislim, meni je bilo žao da je da mnogo. Kad je ovaj, ono, radio sa sebe, mislio sam da može da radi na najgore, ne daj Bože, ali eto ja. Nije. Evo sad se i ovom smiri. Nije, hvala Bog, pa dobro, dolazi i sebi, polako. Kažu ovdje svi ovi mještani, a evo, dosta sam i vidio da vas je zvao, kada se gledao kao otac. Pa nema što, to, dečko je bez... E, šta mislite, je li ovo ovaj napravio ovaj car, ovo njegovo neko vas? Pa nije, kako car, to je s druge igre u pitanju, to je u pitanju i ta gledanost i ovo ono, i tu je produkcija odradila svoje, normalno tražio je se pogodan. Trenutak. Jes. Jel vas boli ovo kad gledate? Pa ne gledam, pravo da ti kaže, malo nekad vidi na telefonu kad ispare, inače ja televizor ne držim, u kući nemam ga. Dobro. Radim i nemam kada gledam. E vidite ovo sad kad kajete, nemate televizor u kući. E vidite ovo, pošto je decembar mjesec darivanja i Mozart, znači sponsor ove naše, džira ove naše emisije, sad krenuo sa igrom, znači svaki dan ko igra dobija televizor, mobitele, dobijaju poklon do 4000, tako da lagano Mozart ide, ide i televizija, ide i gledanje, znači Dalile do kraja. Ali hoćete vi otići ako vas zovnu u Šimanovce? Neću. Ne bi otišli, ne, da. Otišu, ne bi otišao, i ovo sam sad zato dao. Da. I ovo jesu zalazili novinari, i ovo ono nisam mogao da ne kažem. Da, kad istinu, dođu ljudi istinu. Istinu, jer sad se njihovi najveći neprijatelj pojavili kao prijatelj Dejanove. Prvo njegov brat. Dobro.
On se sad digao ko da je on... A kakva je tu bila stvar? Gdje je 5 godina bio, brat njegov. Ja, vi niste nikad čuo... Ovdje Dejan, eto, slušao se ljudi šta kaže. Ovdje je živio ko bubreg u loju, što se reklo. Znači, nije ga niko mrko pogledao. Dobro. Sad oni ispada da je Dejan ovdje bio na robiji. Kao zarobi. Po njihovim pričama. Dobro. A nije bilo od toga ništa. Ja prvi ne bi dao to da se dešava, da su oni živili u skladu najbolje, nije moglo biti bolje. Da. To će svako reći ovdje, koga god budeš upitan. A je li volio on da radi ili je on bio neki ono, da samo sjedi u kući, pošto ona evo i u Sarajevu radila i u Tuzli. A on, da li je on bio nekako po strani kao momak koji je ono, gledao da mu ona prinese? Nije, tačno, volio i on da radi. On je radio koliko će, kad je bila sad ograda, on je radio danima, sunce, bilo onaka temperatura, on je počitav dan bio radio. O kokući isto kad su bile fasade i čišće, sve je radio, dečko, nemam šta, pa nije imao potrebe da radio. Komšinca mi jedna rekla, ste vi svo vrijeme molili drago Boga za unuče. I da je to najveći neki taj... Pa nije to tako bilo, one su išli eto u Sarajevo i pravili to šta su pravili. Da. To pa nije uspjelo. Nije uspjelo od dragog Allaha i sve. Ja sam rekao da Allah daje djecu kome hoće, kome neće dati, ne može nikoga napraviti. Da. Nije tu rukom da praviš dijete, napravio, kaže ja dijete, kako napravi dijete, Allah daje djecu. Da. I sve nas je Allah dao, drugi ne može niko. A bil vi volili, evo sad vam kažem, da se evo do kraja oni pomire, bil vi sve ovo zaboravili iz početka im dali podršku kao prije? Ne, ja sam rekao ako Dejan pređe preko toga. Dobro. Dejan, onda sam i ja za to. Ako Dejan pređe. A sad da vas nazove mama. Od Dalile i da kaže, ajmo zajedno otići tamo da probam ovo raščerupati, šta bi rekao? Ne bi ja ušao sa njim nikako. Ne bi ušao nikako ja. Da, ali eto onak priča se da bi ona trebala da uđe, da to da, proba razmrstiti. Ali to pričaju, ne znam, ja pročitam nekad ovdje na telefonu, vidim ja... Jel vas zvala ikako ovo vrijeme dok se? Nikako. I to nije okej? Okay. Nema potrebe da me zove ono da. Znači vi ste karakterom, vidim, jaki. Da li je Dalila takav karakter? Pa ona je jako emotivna i dobra je, nije glana, nije škrtica, nije ništa, ali eto, karakter je sad ispod, da je nula. Da. Nula bodova. U mladosti, koja je njena želja bila? Šta je ona želila da bude? Ona je bila, ja sam probao da volila medicinu. Dobro. Da ide u školu medicinsku. Pokušao sam gor preko ljudi, išla je dobra škola. Nisam mogao, nisu i primili. Dobro, i nije, da. Eto, završila je tu u srednju školu, posle imala želju na fakultetu, pisao se na fakultetu. Jeste, to sam čuo, da. Dvije godine je išla, treću. I onda je nekako, u jednom trenutku je mislila i da želi da bude voditeljica i da živi taj neki jet set. Vi ste i to joj dozvolili, evo, sve samo da njene sreće. Pa nema, ja sa ovim momkom što je bila, sa Dejanom, pa ne znam šta bi, sve bi im dao. Da. To je tako bilo dobro i gledali me i odakle god idu donesu, nije ništa bilo ovo što oni pričaju, nije, evo nije pio, nisu. A da li je mama zvala Dejana, otac? Da li su oni šta njemu pomagali u ovih pet? Ne, otac je dolazio, tu je dolazio čovjek pomagao, šta je pomagao, otac mu je dolazio. I uvijek dolazi, i neki dan mi je bio. Dobro, i šta on kaže sad nam? Pa i on je iznenađen isto tu, jer je bio tu, dolazi u kuću gdje se živi, nema nikakvih problema. I vidio je sve sređeno, sve napisao. Sve je bio baždačo tu, spavao, bio kod djeci normalno, svog lijeva. Da. Išli svi oni kod njega tamo, i tako, po Novom Sadu, sve. I sada i... Čisto iznenađenje sad i ovo, sve se desilo. I šta on kaže, vidi li on možda happy end neki? Pa ne znam ja šta on misli, on misli i on da se moguće, da se pomire, šta ja znam. Imate li vi neku poruku za gledatelje u Bosni i Hercegovini, su rekli da ste vi jedan od najiskrenijih ljudi u ovoj godini koji je tako emotivno ovo sve ispričao i doživio, imate li vi neku poruku za sve Bosance i Hercegovce? Pa imam da budu u najboljem redu, da bude sve kako treba, šta još da kažem. Ako evo... Ne da Bog ovo nikome da se desi, eto. Evo šta sad, evo pobjedi Dejan, Dalila nije s njim, šta sada on pođe, kaže ja evo ovdje sam, šta će se dalje desiti, ćete mu zatvoriti vrata kući? Ne, Dejanu ja, kuća je na meni. Dobro. Vodi se, taj plac se vodio i tu je kuća napravljena, ja na Dejana prepisujem kuću. Dobro.
A on nek se dogovori, on će se dogovoriti lakše. Da, tako kažu ovo. Sam rekao, da. Znači, ostajete, to niste promijenili. Ostajem, njegova je kuća tu. Da. I njena, normalno, zajedno su pravili. Svako je više, ko manje nije, nije ostaje bitno. On ima da dobije kuću, da prevedem na njega, a on nek se dogovori. Pošteno. Tako. Jako pošteno od vas. Ne mogu ja to uraditi lošu stvar. I sa druge strane gledišta. Ne smijem od Allaha Dželešanu da uradim nepravdu. Da sad nešto bude, a nije u redu tu. Ja sam jednu našao sliku za Bajram, baš vi i Dalila. I tad sam vidio da vjerujete u dragog Allaha. A obično ljudi koji vjeruju u dragog Allaha samo rade iskrene i česte stvari. Znači ovim ste pokazali da vi dalje, vi njih gledate kao svoju djecu i, i ja, možda vi budete i sutra presudni da se oni pomiri. Ne znam ja šta će biti, ali ne odvajam i nisam ih odvajao nikada. Pogotovo Dejan, ne mogu ti reći kako je to... On je bio, kažu da je neke dane postio, kad je 27. noć, kad je prvi dan. A dobro, sad to... Ne želite, jel da? Da li je postio ili nije to? Ali je vas gledao kao svog, kažu otca. Bio par puta, bio na dženazama i srcu, to jeste tačno. Da. Da je ovo drugo uradio, nije. Dobro. To pričaju ljudi, jedni pričaju, primio islam, jedni ovo nije, ali kao da je primio, tako je se ponašao. Da. A kao komšije, kako ovdje vas vole, vidio sam sad 20 ljudi u radnji vašoj. Svi vas vole i svi su nekako rekli, ovo će samo babuka da izmiri. Znaš kako, vole ljudi ovdje i ja volim ljude. Svima sam dobro, nemamo mi problema nikakvi ovdje, vidiš ljudi. Koliko ovdje ljudi ima, toliko u inostranstvu, još više. Svi su u inostranstvu, ni s kim nemamo nikakve zamjerke, nismo imali. Dosta se ovdje vratilo svijeta. I svi su nekako radni. Svi su se vratili, evo ovaj u Beču, vidiš, živi. Da, on Bogam ovaj napravio kućet. Napravio, on tu i brdo bilo. A možda sad Dalila, kad dođu i Dejan s Keša, možda i oni ovako nešto napravi. Neće, oni imaju da završe svoje, oni su imali drugi plan, imali su plan da uzmu stan na nekog u Sarajevu, gore, pošto je radilo. Da, pošto je ona imala i radnju, kraj hotela. Ja, pošto je radilo, onda kraj hotela i tako. Ništa. To im je bio plan. Ništa, moj plan je poslije ovoga da odigram kornere u Mozartu, ako Bog da preko 9 da i ja hajrujem na Realu, a vi gledajte svakog petka. I ti igraš. Igram samo Mozart. Igram ja to pomalo taca caca korneri, onda nekad ono odigram više golova u drugom poluvremenu i dnevca. Ništa, znači, kogod igra ima ovih dana u decembru sreće i šanse da dobije keš, tu je veliki gospodin, kako ga kažu ovdje odmilja babo ovoga grada, ovoga Gornjeg Šepka, čovjek koji će nas naravno pomiriti sutra, trenutno najinteresantniji par na Balkanu, a mi idemo dalje svaki petak u 20 sati, Avaz TV, volimo vas puno. Sve najbolje. Sačekaj, još samo da uzmem ja telefon, da uskam nas, da ja imam za naše. Da ja imam moj babuka, da možda i jebote kako se široke ruke daješ te kuće sve. Kaki sad kad ti ovdje pođu ovi, sad čekaj, gdje mi je telefon? Ne mereš nepravedno, ne znaš. Gdje mi je telefon, ili kude? Ne znam, evo ga. Aha, eto. Vidit ćeš ti kad ide, kad se tebi zetovi počnu javljati svi kad vidi da zgalanta. Kaki zetovi? Nema, vidi ostati jednog, samo jednog. Samo jednog zeta. A znam da dođe Filip car? Nikada. Nikada, a ja bi na nogu ga rabio. Pripremio sam jabuku da pošaljem Dejanu da mu stavim. Aha, e tu, tu. Rade Šerbezija! Tu! Tu! Šta je? Pao gol! Jel keć? Keć! 93. minut, keć iz Iksa, majke mi. Pa to! Budi pobednik. Mozart.